Dom kulture Pirot i ove godine nastavlja tradiciju organizovanja sajma knjige i grafike. Ove godine, u skladu sa epidemiološkom situacijom i u izmenjenim uslovima, bit će organizovano 2. do 11. aprila, ali ne u sportskoj hali K, već na gradskom trgu. Sajam će okupiti 12 izlagača, uglavnom onih koji tradicionalno učestvuju u Pirotskom prazniku knjige. Kad smo završili konkurs za kratku priču, mi smo rekli da je to prvi deo ovogodišnjeg sajma, 22. po redu, i zaista smo se nadali da ćemo moći da ga održimo u onom prostoru gde smo ga održavali i do sada, znači u sportskoj hali K. Međutim, situacija je takva kakva je, da smo morali da se prilagođavamo situaciji, tako da će biti, kao što ste rekli, od 2. do 11. aprila na trgu ispred Doma kulture. Bit će nekih 12 izlagača, na 16 štandova bi trebalo da budu. To će biti negde po 4 vezana štanda, jedan štand je 3x2 m², tako da vidjet ćemo tačno kako ćemo ih postaviti. Prekosutra treba da se postavljaju i verujem da će naši sugrađani zaista imati mogućnost da ponovo malo dopune svoje biblioteke, da mogu da kupe knjige koje će biti, nadam se, takođe na sajamskom popustu. Naravno, izlagači su u principu oni koji su bili i prethodnih godina na našem salonu knjige i grafike. Tokom sajma knjige bit će organizovane i promocije, ali mnogo manje nego što je to bio slučaj ranijih godina, dok će tradicionalno druženje dece sa piscima ove godine izostati. Prva promocija bit će organizovana već u subotu, kada će biti predstavljena knjiga Alternativna istorija Srbije. Za sada je dogovorena promocija knjige i doći će 3. u subotu od 18 sati, bi trebalo da budu istoričari Predrag Marković i Čedomir Antić, zajedno sa Vuletom Žulićem. Oni će predstaviti knjigu o istoriji, u principu pričaju o tome šta bi bilo kad bi bilo. Šta bi bilo da nisu pobedili partizani, nego da su pobedili, ne znam, četnici, šta bi se desilo da nije bilo 27. marta i tako dalje. Tako verujem da će to biti interesantno našim sugrađanima i pozivam ih naravno da dođu u Domu kulture, u holu bi trebalo da bude od 18 sati u subotu, pa neka dođu da vidite. Također smo spremili, još uvijek dogovaramo termin da li ćemo moći da se uklopimo, monografiju o Crnjanskom. 22. sajam knjige za posetioce će biti otvoren od 10 do 20 sati.